U Srbiji je do danas registrovano još 11 novih slučajeva koronavirusa, tako da su ukupno zaražene 83 osobe, saopštilo je Ministarstvo zdravlja. Od poslednjeg izveštaja, sinoć u 20 sati do 8 časova jutros, testirani su uzorci 47 osoba, od kojih je 11 pozitivnih i 36 negativnih na novi virus korona. Vlada Srbije uvela je apsolutnu zabranu kretanja od 20 do 5 sati, kao i apsolutnu zabranu kretanja na selu za starije od 70 godina, a u gradovima za starije od 65 godina. Ove teške mere donosimo zbog brige o najstarijim sugrađanima, jer želimo da budu zaštićeni, istakao je ministar Stefanović za RTS. Policijskim časom postiže se, kako je naveo, da u ono vreme kada se ljudi najviše okupljaju, u večernjim satima, oni krenu svojim kućama. Suštinski od 19:30 odmah smanjujete koncentraciju ljudi. Nemate nikakvu mogućnost da veći broj ljudi bude koncentrisan i tako sprečavate širenje zaraze, rekao je ministar. Prema njegovim rečima, MUP će kontrolisati ispunjenost mere i kontrola će biti veoma rigorozna. On kaže i da za sada nema dovoljno discipline. Izvršili smo kontrolu na 7607 ljudi kojima je naređena samoizolacija. Od toga 1650 nismo našli kod kuće. Nisu poštovali mere, rekao je Stefanović. Protiv onih koji se ne pridržavaju mera biće odmah napisana krivična prijava i poslata na kućna adresa krivični postupci kada tužioci budu smatrali da treba. Ljudima van stanova biće odmah pisana krivična prijava i biće sprovođeni kućama, dodao je Stefanović. Grad Zaječar i Crveni krst Zaječar uspostavili su zajednički call centar za pomoć osobama starijim od 65 godina tokom trajanja vanrednog stanja. Brojevi telefona call centra su 064-85-10-209, 064-85-10-210 i 064-85-10-211. Pozive možete uputiti svakog dana od 8 do 20 sati. Kontakt telefoni Zavoda za javno zdravlje Timok za razgovor sa građanima na temu koronavirusa su sledeći: 062-80-36-578, 062-80-36-580, 019-422-543 i 064-85-10-207, kao i 064-85-10-208. Telefoni su dostupni svim građanima Zaječara svakog dana od 8 do 22 časa. Plate se neće smanjivati uopšte. Od 1. aprila povećat ćemo plate svim zdravstvenim radnicima za 10%. Država to može sada da uradi. Niko u javnom sektoru neće da izgubi posao, plate neće da padaju. To možemo zbog dobre fiskalne situacije, dobrom monetarnom politikom, rekao Aleksandar Vučić tokom vanrednog obraćanja. Kako je rekao, javni dug je snižen za dodatnih 0,3% i to je, naglašava, od velikog značaja za monetarnu politiku Srbije. Imamo punu stabilnost kursa, nećemo da dozvolimo pada, to je moguće jer imamo čvrstu i stabilnu ekonomiju, rekao je. Kaže da je važno da i privreda funkcioniše, da bi bilo para, neko mora da radi. Probaćemo da obezbedimo da ljudi moraju da rade jer privreda mora da funkcioniše. Ukinućemo gradske i međugradske linije, ali obezbedit ćemo prevoz za sve koji rade, dodao je. Danas počinje isplata 6. i 7. mesečne rate učeničkih stipendija i kredita đacima srednjih škola u Srbiji za školsku 2019-2020. Mesečni iznos učeničke stipendije kao i učeničkog kredita je 5.400 dinara. Do kraja dana u Zaječaru sunčano vreme, najviša dnevna temperatura 13 stepeni.